Kod nas velika preduzeća i bogataši nisu oslobođeni od poreza da bi ulagali u kinematografiju, umetnost. I onda se to svodi na to zaista da li ćete s nekim da se kresnete, pošto je malo onih koji bi se kresali, onda niko ni ne reži. A ima dosta gejova. Da, tako da muškarci dosta reži. Ali jeste problem, stvarno je problem. Pa pričala mi Ivana Mihić, mislim, moja zaista draga drugarica, da je imala problem kao producent. Baš tako što je ona kad žena dođe i kuca, hoće da ima straight normalan odnos, to je jako teško. Pa ja volim da se šalim da je meni muž producent, pa se onda po defaultu krešem s njim, ne moram da radim toliko raditi. Ostala sam verna, a ispoštovala praksu. Međutim, nije isključeno da danas, sutra, s obzirom da se naša emisija zove Tajni razgovori, da se danas, sutra ispostavi da su nas sve vreme prisluškivali, to će biti tako dobar materijal. Meni je čovek koji mi je renovirao, evo da opet, teme danas uništi, morat ću ovako. Rekao da mene prisluškuju. Ja očekujem da se tog jednog dana sve izvedi. Znači ono sve što sam rekla za ministra, to će sve biti. Ako ne dobijemo novac, za toga je. Ali drži. Živa istina. Ja bih voljela da, znači, sem svih ovih rešenih slučajeva, i očekujem, s obzirom da je Srbija zemlja kakva jeste, puna slučajeva da ćemo mi godinama trajati, opstajati. I očekujemo od produkcije Top Secret da izdrži na tom putu istrajno, nepokolebljivo i stameno. Kano klisurina. Jer zaista toliko slučaj do slučaja. Dok ne rešimo i zadnji slučaj. I zadnji. Naš. To su sad i ovi novi televizori koji su se pojavili. Da, da. Ne plazma, piškota. Gde možeš da... Dobro, piškota je kota za piškenje. Ne. To ima taj... Meta, mega, senzibilni. Jeste, injection, gde pritisneš i prebaciš na jezik, znači automatski prevodi na željeni jezik. A jel moraš onda da imaš i one naočare za ovaj? Ne, ovo je bez naočare. Ne moraš, znači to je malo skuplji, ali baš zbog toga. Znači to nije uslov, dobro. Mislite na naočare tri dimenzije? Da. A to ne moraš, znači nije uslov. Prevazićeno. Mi smo u šest dimenzija, biće i miris. Biće i ukus. Biće sve. Sve. Ne uvek. Ne uvek. A od čega to zavisi? Kad uplate. Da. Kad legne na račun, automatskom. Kad skeniramo. Da. Voki toki. Solarni. Injection mod. Da. Ovo je ovaj Louis Vuitton kofer koji ima sredstva kao i James Bondov kofer. Zatim japanska tegla, vidite u uglu, koja radi sve. Ja bih dodala, Isi, ovdje sad vidimo sok od jabuke, nećemo reći kog proizvođača. Tamo možda bude ovo dar voda. Od njih zavisi. Tačno, može biti, neka se potrude. Tako je, neka rade na sebi. Da. Ono što je izvesno, Isidora koja je rekla da nikad ne spava. Da, evo dokaza. Da. Evo, žena bude. Radi. Evo, kućete bolji dokaz od ovoga. Evo, i smeje, vesela, ovo je 4:15. Ovo su, ometaju vas. Oni nas prisluškuju. Da, ovo je... Mi smo danonočno prisluškivani. Opa je. Nešto tako. Obavešteno saobraćena jedinica. Imamo i crne mambe koje se na kraju pojavljuju. Dobro. Ali ovo je osoje, da. Nema veze s crvenim beretkama, nikakve. Čekaj, ste ime peglate vesti, to ovaj deo informative što ste rekli. I bore, i vesti, i bore, i sve. Koliko kovrđavih žena presrećna. Jel da? Da. Evo dokaza da je reality, ja sam i nepočešljana. Realno, da. Jasno. Osoje, jel tako? Osoje se uključuje. Jeste. Sve to što smo mi tamo pričali, ono što je najbitnije, 1.000.000 zadovoljnih korisnika. Da. I vaš cilj krajnji je šta? Pomoći ugroženima. Pomoći ugroženima. Slučajeve koje niko neće da radi, mi radimo. Znači, zaista. Evo i gledalcima, javite se, ono što vas odbijaju drugi, što ne može da reši MUP, što neće nijedna privatna. Vi ćete. Nijedna, a ima ih dosta. I šta je važno? Registrovano. Bez nadoknade. Tako, sve radimo besplatno. Ali u mogućnosti ste da pratite svakog. Kako ne. Što je najinteresantno, baš su nam se žalili da vrlo ozbiljne detektivske agencije su odbile određene slučaje. Mi smo ih prihvatili. I ključnu rečenicu koju je Isidora izgovorila, ne idemo na taj marketing, rekla je, nek nas delo krasi.
Pa ne, sad, vi se ne smete zbog toga, nego nešto drugo da upozorim. Nego ja zbog ovih muškaraca što nas osporavaju. Da, da stalo vam tu posvesti. Svoga Boga, da. Neka one gledaju, da. Pa neka nas i osporavaju. Ne, najčešće nam se ti javljaju. Uh-huh. Pa oni zovu najviše. Da, traže pomoć. Uh-huh. Čujem da su oni toliko super stvarno tajni da niko još nije čuo za njih. Toliko su tajni. Top televizije. Secret. Top secret. Znači oni su baš ono tajna nad tajna. Tajna nad tajna. To je oko TNT. Tajna nad TNT organizacija. Imate vi neke stvarno veze s tom TNT? Pa jeste ne vi ogranak? Da znači ne smete. Odmah sam pomislila, niste ogranak. Jel ako ti to kažemo, moramo da te ubijemo glupo. Da. Glupo je, jel sjajno... S obzirom na ovo širenje tračeva, da, nije ni neopravdano. Jasno. Izosporavala se nas. Da, jasno, jasno. Ja se ne bi usudila tako. Da, tako da... Ja sam hrabra, iza mene neko stoji, pa ja mogu da pitam. Znaš. Znam ja, Ivanka, misliš da se ja nisam raspitala? A i narod zna. Narod zna. Narod pita i narod sazna kada pita. I zna sve, da. A da mi pogledamo malo insert... Pa ja nisam. Ja nisam za to, ne. Mi čak imamo te potpisane ugovore. A čekaj, da li će uopšte ljudi moći da vide tu vašu emisiju? Ako će biti ekstra tajna? Mislim, da li će uopšte smeti da ugleda sve to znači? Ne, oni će videti rešavanje tih slučajeva. Dobro. Sve ono dok... Što je nevidljivo. I ja sam bila šokirana tim podatkom. Smir se. Ali čekaj, on je bio, ali on je postao drugi čovjek posle toga, ja sam to primetila. On više nije bio isti Keba. Nije bio više isti Keba. On više nije isti. To je ključna rečenica. On je isti. On više nije isti Keba. Ova je vredna. Ja bi ovu epizodu... Nije više isti Keba. Između ostalog, ja bih voljela da taj isti Keba... Da. Sad već drugačiji. Paranormalni. Keba pogleda u oči tog vanzemaljca kojeg je moglo to života da košta. Yes. Da se mi smo uključili u rešavanje. To. Kažu da je antireklama najbolja reklama. Znači, zato ona nas pljuje cijelo vreme. Sve vreme. Da. Tu je taj keč. Ali pazi, u stvari, dobro, to ti je dobro. Ti njih ne emituješ. Ne, Ivanka. To je kao antireklama. Ja ali to je kao varijanta sa tajnom večerom gde svi piju Coca-Colu sem Jude koji pije Pepsi. Da. Da. Tako. Sve ti je kazano. Sve je rečeno. Znači ovdje imamo prevaru. Da. Ovo bi ja nazvala prevarom. Prevarom. Kada je u pitanju to osiguranje. Ako se pojavi pravo, javite se. Naravno. Evo kako radimo mi, a kako su radili ovi. Oni. Eto. Da. Možda su pomešali, pa su mom... Vozaču, driver. Meni je vrlo čudan ukus. Da? Evo, ti si dobila taj, jel? Ja vidim, pijem sok. Jel ti ovo sada prvi... Izvinjavam se, bubica se je pala. A, taj dekolte je isto. Evo, ja sam nekada isto mislim. Buklavo. Poguban. Stvari se i bubica uznemirila. Uznemirena. Ali muška ruka. Da ti nisi jedna od te četvorice. Reću, nemojmo se više ni uključivati. Završili. A može uživo uključenje, gledalac. Podrške. Podrške, da. Javljaju se ovi što nas ne osporavaju, ova četvorica. Sva četvorica. U ovoj, vau, baš dobro. Da, zbog van zemaljca je dobro da je zeleno dobro. Uvek je bolje da... Šalim. Što nije dobro kad su oni... Ne, oni gledaju pa osporavaju, to je dobro. A, pa da, kako da osporavaju ako ne vidi. Ja, dobro. Može? Ja i umrem. Znači, svi se čuvaju. I ovako prirodno izvire. Prirodno izvire, oni samo podmetnu boce i odatle direktno. Domać. Savršeno. Bolje od zelenog 100 puta. Da. Kako ne? Pomoći ćemo vašu misiju.